Vesti koje ste čuli u nacionalnom dnevniku su tačne, ali mnoge koje čujete u medijima nisu. Zbog toga možda i ne čudi što je gotovo ceo svet poverovao da je srpski turista uspeo da ubije smrtonosnu ajkulu u Crvenom moru. Otkrivamo istinu o vestima u ogledalu. Kako bi se što pre izborila sa krizom, vlada Srbije preduzima konkretne mere. Za početak reformiše Skupštinu, pa će od marta u Skupštini sedeti svega 10 političara, jer će svaka stranka imati samo po jednog poslanika. To je ušted nekoliko miliona eura godišnje. Svaka čast na odluci. Vlada je ovo odlučila verovatno kada je saznala i da je Golf dvojka iz 80-ih proglašen za najprodavaniji auto ove godine u Srbiji. Pa šta da radimo, kupujemo ono što možemo. A dok se mi borimo sa besparicom, u Ljubljani su u toku protesti jer je u srpskim kafićima zabranjena muzika. Mi računamo da su informacije o tim vestima toliko neverovatne da valjda neće da pomisle zaista istina. Mnogi nisu shvatili da je sve ovo parodija na istinite vesti. Tako je skoro ceo svet od Amerike, Rusije pa do Azije preneo vest Newsneta da je Srbin ubio opasnu ajkulu u Egiptu, ni manje ni više nego tako što je skočio na nju. Taj Srbin fiktivni je postao heroj. Lepo je to što svet veruje u srpskog supermena, ali zbog čega mi verujemo u očigledne neistine. Tvorci ovog sajta, momci koji su samo želeli da nasmeju ljude, u početku su se i sami smejali reakciji drugih, a sada već razmišljaju o tome gde ide ovaj svet. Kako smo videli to lančano širi i da nas sedaju svi širom sveta, shvatili smo u stvari koliko je lako plasirati bilo koje lažne vesti i onda smo se zapitali u stvari i ove vesti koje čitamo po nekim tabloidima, one veliki naslovi i senzacione, koliko je to u stvari zaista tačno, a koliko je to isto ako neko seo i smislio je bilo dosadno. I za kraj, na sajtu smo pročitali da je predsjednik Obama odrastao u hraniteljskoj porodici zbog Goliševih fotografija iz detinjstva. Interesovalo nas je da li su i ovo izmislili kreativni novinari ili su im vest dostavili pouzdani izvori. Pa, samo su se nasmejali. Marija Bošković, televizija Pink.